Ovo je jedna za ovakvu noć. Koka jebo, gledaj što radi. A jebo, ma. Imaš li merda? Idem, u auto. O što ćeš ovo koka jebo? Šta možeš li išta? O ne mogu ništa vi koka. Šta je ovo? Jebote le, daj vamo kako. Evo tu je. Koka je, čuj. Daj vamo dole. Šta je ovo, čuj? Gledaj, beštije. Gledaj, drila, snimaj drila. Živo, ne u šašu. Treba je dobro izmrtno, neće moći izvući. Čekaj, Polako, daj ovdje. Polako, Samo je da vuci. Daj. Sad je. Daj drvagu da je baš odmah.